ja bih istakla da se deca ne rađaju sa veštinama, odnosno samokontrole i ni kao sposobnošću da konstruktivno rešavaju neke probleme, ali tu mi odrasli imamo veliku ulogu u tome i način na koji ih učimo da prevladavaju te prepreke koje se nalaze kod njih u razvojnim fazama. Mi u predškolskoj ustanovi se trudimo da radimo na stvaranju sigurnog i podsticajnog okruženja za svu decu, jer samim tim vrtić predstavlja i prve korake za decu koje dolaze iz porodičnog okruženja i jako je važno raditi na prevenciji. Prevencija jeste jako važna i jeste jako ključna u tom koraku da bismo mi na ovom uzrastu radili na tome. Mi se trudimo da zaista kroz različite igre, aktivnosti, druženja, načine na koji deca mogu da savladavaju neke prepreke, sukobe, konflikte, da nađemo način kako će oni to savladati na što bezbolniji način, a da pritom nauče da poštuju jedni druge, da imaju toleranciju jedni za druge, da imaju međusobnu međuvršnjačku podršku i da jedni drugima pomažu na tom putu. Da li su i roditelji vaši saradnici u prevenciji? Jako su nam značajni partneri, pre svega, i značajni u načinu na koji mi radimo po pitanju prevencije. Imamo odličnu saradnju i uvek se trudimo da negujemo tu saradnju s roditeljima, da oni budu naši partneri na tom putu. Takođe, i oni su uključeni u sve aktivnosti koje realizujemo, pa često su i naši učesnici u različitim aktivnostima, organizacijama i trude se da budu dosta informisani po pitanju tih preventivnih aktivnosti.